govorniku. Bliži se četvrtak, odnosno otvaranje renoviranog Narodnog muzeja koje bi trebalo pamtiti bar deceniju i po, eto, taman koliko je prošlo od zatvaranja. U muzeju kažu 400.000 eksponata, ali pođimo od prve brižljivo izabrane postavke koja je najavljena kao veličanstveni spektakl. Mi ćemo u narednim minutima pričati o tome da li se tu radi o novoj ili o stalnoj postavci. Treba napraviti razliku između onih koje su stalne i koje su tematske. I zato imam dobre sagovornike u studiju. Lidija Ham, Igor Stepančić, dizajner postavke, gosti jutarnjeg programa. Dobro vam jutro, dobrodošli. Željno iščekujemo četvrtak zbog mnogo razloga. Ali evo dobre prilike, s obzirom na to da ste vi gosti jutarnjeg programa, da malo razjasnimo izvesne nedoumice koje su nastale ovih dana u medijima. Šta se zapravo priprema za otvaranje Narodnog muzeja? Otvaranje Narodnog muzeja posle temeljne obnove, jer podsjetit ćemo, građevinski radovi su trajali poslednje dve godine, poslednja tematska izložba održana je u centralnoj zgradi 2015. godine i sada u potpunosti je posle dugo godina otvara se cela zgrada sa novom stalnom postavkom. To je jedan zaista obiman posao, što se tiče, moramo reći, neke kvantitativne odrednice. Postavka će se prostirati na 5000 kvadratnih metara i obuhvataće jedan jako širok vremenski dijapazon od daleke praistorije pa sve do 20. veka. Što se tiče same svečanosti, ona će biti i izvan Narodnog muzeja, jer zaista interesovanje naše javnosti je mnogo veće nego što su i sada, mislim, veliki, ali opet nedovoljno veliki kapaciteti same zgrade. Tako da će taj svečani događaj da se odvija na Trgu Republike. Početak je u 9 časova, u 21 čas. Da bismo već u 23 očekivali prve posetioce i bit ćemo spremni da radimo cele noći. Cele noći. A kada se najavljuje taj multimedijalni spektakl, na šta se u stvari misli? Šta je multimedijalno u otvaranju Narodnog muzeja? Nešto ćemo ostaviti da bude iznenađenje. To će svakako biti neki audio-vizualni događaj koji bi trebalo da bude nezaboravan i treba da obeleži tu prekretnicu, odnosno novu eru u životu Narodnog muzeja. Podsećanja radi, Narodni muzej je najveći državni muzej koji je osnovan pre 174 godine. Ima dugo trajanje za sobom, dakle ovo nije početak, ovo je nova značajna epoha i to bi trebalo da bude taj svečani deo koji će nam ostati u pamćenju. Gledaoci su već imali prilike da vide najavni spot sa Sergejom Polunjinom koji je izabran kao lice koje bi komuniciralo tu baštinu ne samo za prostore Srbije, već i u nekom međunarodnom smislu. A ono što radi muzej, to je postavka i to će se moći vidjeti kod nas. Sačekat ćemo još, evo, nepuno 2 dana pa će se sve to dogoditi. Koliko posla, odnosno koliko vremena je potrebno da se kreira jedna stalna postavka, naročito ovakvog obima? Da, pa potrebno je puno vremena ako se to radi kako treba. Dakle, to je jedan kompleksan zahvat. Lidija je rekla, to je ne samo što nisu u pitanju kvantitativno samo kvadrati, nego i raznorodnost zbirki. Dakle, imate od praistorije, arheologiju, imate umetnost, imate srednji vek. Dakle, to su sve, može se reći, gotovo svaka soba je jedna posebna izložba. Ali opet, kao muzej, mora imati neki celoviti dizajn. I to je zaista jedan zahtevan posao u kome, naravno, uvek učestvuje jedan poveći tim. Koliki broj kustosa? Kustosa, koliko ih ima koji duže te zbirke, to je 30-ak njih, ali i sad ovaj neki arhitektonsko-dizajnerski tim, počeoši od Jelene Stefanović koja je inicijalno dala neku idejno rešenje, pa smo se nadovezali i sarađivali s kustosima da dođemo do ovog sad konačnog dizajna postavke gde komuniciramo neke fenomene, da ne otkrivamo. Znači, za 2 dana će ljudi videti. Je li selekcija zapravo bila najveći izazov? Selekcija je bila veliki izazov, da. To jeste uvek kad imate 400.000 predmeta u zbirci, odnosno u depojima, odnosno čuvate toliki broj, da kažemo, predmeta, vrlo je osetljivo izabrati one koje ćete izložiti. A možete izložiti samo jedan određeni broj komada. I onda smo išli čak i na redukciju i tog broja komada ne bili zapravo akcentirali ono što želimo da kažemo. Nekad više kažete
jednom rečju nego sa 10 rečenica, ako je ta reč pametno izabrana. Kada govorimo o savremenim sistemima koji će biti deo renoviranog muzeja, tu su se spominjali neke interesantne brojke, pa evo da prođemo kroz to. Dakle, 20 telekomunikacionih i sigurnosnih sistema, 9 elektroenergetskih, 10 termotehničkih. Svi integrisani u jedinstven centralni sistem upravljanja, tu je klimatizacija i osvetljenje koje se kontrolišu odvojeno. I to negde sugeriše da zaista postoje svi uslovi kako bi se svi eksponati čuvali u najboljim uslovima koji su zapravo i neophodni za pravo očuvanje. Da. Pa postoji dosta zahteva što se tiče muzejske delatnosti. Ona se prvenstveno odnosi na zaštitu kulturnih dobara, muzeji su institucije zaštite. To podrazumeva opet njihovu bezbednost, klimatizaciju, osvetljenje. A onda... Kakvi su uslovi, oprostite, bili za vreme renoviranja muzeja? Zgrada je bila u prilično teškom stanju. Međutim, srećna okolnost je negde ta što je zgrada namenski građena za potrebe banke. I to je jedan srećan spoj okolnosti jer vi imate tu neku solidnu gradnju iz prošlog veka gde se recimo trezori za banke su imali namenu depoa. Oni su bili prilično izolovani od spoljašnjih uticaja, tako da se može reći što se čuvanja kulturnih dobara tiče da ona nisu bila u idealnim uslovima, su bili u optimalnim. To se ne bi moglo reći za izložbeni prostor i ostali deo zgrade i zbog toga upravo je i izložbena delatnost bila toliko svedena dok se obnova zgrade ne privede kraju. Ali ste za to vreme i bogatili zbirke, pa ste kolegi napravili možda i dodatni posao u smislu selekcije. Ostaje nam još samo koji trenutak da evo zajedno pozovemo ljude na svečano otvaranje Narodnog muzeja. Prepustit ću vam reč. Učinite vi to onako kako mislite da treba. Pa što kaže, dođite da se ponovo upoznamo u jednom novom i savremenom izdanju Narodnog muzeja kao simbola naše nacionalne kulture. Najlepše vam hvala što ste bili gosti. Hvala vam.